doći. U takvoj situaciji? Ma, užasan, užasno je ovo što je čuo i to. Nadamo se da će doći Zola, ako može ikako neko i da mu pomogne da dođe. Aj, aj, ne znam da je čovjek ovako pao u depresiju, toliko se zaljubio da mu je jako teško, smiri se, aj, aj, ajde, polako, polako, bit će dobro sve, ajde, jevo te i ti, da nisi normalno. Sedi, pane, tu. Ja ću biti tu ako mu bude loše samo da... Zoki? Jesi dobro, Zola? Dobro sam. Ha? A bit će sve okej. Pa šta mi urat? Teško mi je palo. Šta vam kažem, ljudi, tako je kako je. Nisi očekivao, vidi se da nisi očekivao te. Nisam iskreno. Mislim sad da će proći malo vremena više. Bane, šta ti možda kažeš u ozu što se desi? Teško mu palo jako sve i kaže da nije to od nje očekivao, da je mislio da... ...da da sad čeka neko vreme i to zaljubio se. Trenuo sam iskreno. Nije znao za Krleta, sad kad je čuo da je sa Krletom to bilo, to ga je totalno dokusurio, odmah je dobio temperaturu i... Eto malo da se povrati. Trenuo sam iskreno, ovo i da se zaljubljuje i sve i... Kaži mu je planove napolje neke sa njom i to. Htio sam da napravim vikendicu u Dervinte. Jesi planirao stvarno za ovo vikendicu da napraviš? Handmade? Ja sam majkem. Jel tebi više zbog tih proizvoda ili... Pa mislio sam da će i tu biti neki parički. Jesi imao neki dizajn, neki novi da napraviš? Možda i za muškarce, možda svoj neki... Ma mislio sam iskreno i gaće i sve da piše Zolander. Taj Nerea i to, ali ništa. Nerea and Zolander. Kao Ronaldinho, da. Und, Nerea und Zolander. Da, da. I nihca. Teško mu je baš, ne... Jel ti baš toliko teško, recimo? A, teško mi je, brate, znaš me ti kakav sam. Ti me daš najbolje. Dobro, ti ga najbolje poznaš. Najbolje. Nikad ga nisi vidio ovako. On nikada, on je koje. Ovo nikad se Miljana udala nije ovako bio. I, brate, malo pre 20 puta, za malo da padne u nesvest isto. Iskreno, ko da sam pao tiket od jedno 50 dinara. Zola, obiljno, reci nam ove sve situacije. Kaka debilče, da. Drži se, drži se, ajde, moraš biti jak sad, šta je tu je? Šta je tu je, idemo reći. Ajde, moraš da to, šta ti kažeš na ovu situaciju, Zola, o tvojoj djevojici? Mislim... Za te crne rupe, si ti te proverio te rupe, si ti vidio šta se dešao? Nemam pojma iskreno o kakvim rupama se priča. Ti nisi ni pokušao da napuniš te rupe, nisi? Ne, nikde. Stvarno nemam pojma o čemu se radi. Jesi se malo razočarao u nju, iskreno? Pa malo, ali šta je tu u životu ili dalje? Pa vidiš sebe ovdje u nastavku ovog realitija? Da li gde vidiš sebe? Misli da moj boravak više nema smisla. Da ne glasi za tebe više dijaspore? Zolander, ne voj da glasate. Zolanderke ni vi isto. Polupajte sve telefone. A Marko Osmučić, šta će sad da radi? Sačekaj ću ga kad izađe. Ako budem bio u stanju, da nadmašim u MC Stojana. Okej. To je to. Hvala vam što ste me pozvali. Ništa, Zoli, da smo znali da si u ovakvoj baš situaciji. Mama, nemoj ništa da brineš, bit će sve dobro. Možda ovim putem sad i smršam malo i to je to. Miljo, sve ti je oprošteno. Živa, zdrava bila. Ovo ti je jači udarac od štikle, iskreno. Drži se u braku i to je to. Jači udarac od štikle. Samo postupa, vidi ga čovjek, brate. Ovo je trebalo da te snađe, jel tako hoćeš da kažeš? Sam si kriv. Sam sam kriv. Od Milje je dobio rez od 4 kopče na glavi, a od Nevena na srcu, tebra, ozbiljno. Ovdje sam dobio redenik 84. E, moj Zola. A dobro, šta da radimo, brate? Tako je, kako je. Ništa, to je... Greota, toliki čovjek da padne, toliko depresiju da... Život ide dalje, šta ćemo, kako ćemo. Mislim, glupo je sad da ispane nešto, da patetišem i to, ali... Šta je tu, idemo. Pa kud puklo da puklo. Treba bi kod Mike u rehab da odeš malo da... Mislio sam, vidjet ću ako veliki šef odobri da dobijem rehab par dana malo da se rehabilitujem i tako. Stvarno ti je loše, je li tako? Baš mi je loše. Ne znam stvarno da li me boli više lijevi ili desni testist. Testist. Testist.
testis. Joj, znači... Ništa, Zola, ništa, hvala ti, ajde uživaj. Ajde. Nadam se da će ti biti bolje. Da, konačno da... pojedemo u bananu kod čovjeka. Kao Nevena. Ništa, Stefi, mi smo došli do, da do kažeš, samo kraja naše današnje emisije. Jednostavno, nemamo puno ni vremena. Budite sa nama svakog petka. Od 14 časova, 91,3 MHz i naravno televizija Pink. Pozdrav za naše porodice, za naše porodice, podrške, za našu podršku. Večeras nominacija Stefane, tako da naravno... Glasajte, glasajte, glasajte i samo glasajte. Da, glasajte volim, za vaše porodice. Još jednom hvala svima koji su organizovali, moje slavo, naravno mom ocu Osmanu, moje majici Lidi, Kristini i svima, cijeloj i produkciji i podršci još jednom. Svima, srećna nova godina, naravno, svima u produkciji. Evo, Krundać, ovo te tata kupuje kad izađeš, nadam se da si na skijanju sada, volite tata, slušaj mamu, samo mamu slušaj, nikoga više, mamu i baku slušaj, nikoga više ne slušaj. Tako da, volite tata i eto, za sve naše prijatelje, Stefane, još jednom, veliki pozdrav. Veliki pozdrav, sve najljepše želimo u životu. Puno zdravlja, ljudi, čuvajte se, nadamo se da je malo bolja situacija. Biće bolja, bit će bolja. Eto, ovaj, idemo, kako se zove... Jel imaju još neka pesma? Imaju još dve pesme, nadamo se da će produkcija pustiti te dve pesme za kraj. Naravno, jedna je sljedeća od moje svastike, bivše. Aha. To je pesma koja je predstavljena na Beoviziji. Odlična pjesma, tako da, ovaj, eto, ja sam rešio da pustimo tu pjesmu. Ima još jedna, pa ako produkcija pusti, ako ima vremena, ako eto, nema... Biće nam drago da čujemo sve te pesme.